drugari, šta nam radite? Fotoaparat! Aha, Aleksija je dobila fotoaparat i sad idemo da slikamo naše prve slike. Šta ćeš ti da radiš sa tim fotoaparatićem? Da slikaš? Došli smo, drugari, malo do Knez Mihajlove da se prošetamo, jer ovdje smo bili zadnji put kad je bilo zima. Tako da evo idemo sad malo da se prošetamo. Nije toliko toplo, tako da idemo. Ovako, drugari, to izgleda kada izađe ta slikica. Baš je slatko. Onako dečji fotoaparatić, ali stvaraju svoje prve uspomene. Evo Aleksija sa fontanice, odmah ona pritrčala. Evo sad će Aleksija da uradi svoju prvu sliku. Ovako ga okrene, ljubavi, naopatke. Bravo, ide nešto. Kako ti se sad čini fotoaparat? Kako? Super! Super je, ali ti se sviđa ovde? Lepo! Lepo je, da. Ugasi ga samo. Sada idi bide, a možeš da igraš igru? Hajde. Možemo mi da igramo igru? Hajde. Hoćeš da zavrtiš ovaj krugić da vidimo koliko ćeš dobiti fokus. Hajde. Bravo. Moraš jako. Malo jače. 20%, O, to je najviše. bravo. Se nalazi. Znači, drugari, ovdje vam se nalazi taj novi muzej otvoreni. Inače, ja već imam ideju, već duži vremenski period imamo da ga posjetimo. Ali evo, eto, imali smo sa sreće. Ajmo. Kako čaroban ulazak. Wow, ovako, znači, izgleda ulaz. Ovo je recepcija, tako da, evo, čekamo sada, tu je neka igra. Evo, zagonetna, čudna šuma, čuj se! Jo, hajde, znači sada ulazimo u sodbu sudbine. Soba sudbine se zove tako, što smo mi igrali sa čitom tom idejom kao sudbine i načinima proricanja sudbine. Tako da, pored toga što ćete saznati nešto o, na primjer, najpoznatijim svetskim prorocima, ovo je naša najinteraktivnija soba, tako da možete se bukvalno svima da se igrate. Dobro. Na primjer, imate točku anđelskih brojeva, možete ga zgledati Dobro. da je vaš Ajde. anđelski broj. Na koji je pani? Da. To je 888 i sa strane imate tumačenje. Hajde da vidimo. Ja sad. Ajde, ne znam da uspekati nam se sad, jedno se dolazi dobar period. Da nam je te sreće. Ajde, zavrti, Ljuboje. Dobro. Da vidimo. 2, 2, 2. Sve kako treba da bude, veruj vremenu, balans je najbitniji. Wow. Gde u smislu unesete datum, unesete vreme i on vam kaže koji je vaš podznak. Dobro, devica bi trebalo da bude. Uglavnom, on će sad uraditi kratku kalkulaciju i izbaciti vam, jel te, sa tumačenje što znači za vas ova kombinacija, znači Aha. evo vaga devica. Dobro. Znači ovdje sad, eto smo dobili. Ajde da otvorimo. To je Bermudski trougao. Znači ovo je priča o Bermudskom trouglu. Ova gore je priča o sagrađenoj godini u grupi X. Da, ovo je ukrajinska priča, zastrašujući Ukrajine, ovo je kapija pakle i ovo je Agiohara, gusta šuma u podnožju planine Fuji. A ovo je soba, evo sad ću, ovo je soba mitova i legenda, mit o Sireni. Ovdje se zavrti neki krug, pretpostavljam, pa kao dobijete neku paranormalnu aktivnost. Letivacija kao prkos gravitaciji. Pokaži prkos gravitacije, leviritira i ti. Znači treba nešto da uradimo, pretpostavljam. Stanemo ovako ovdje. Stanemo tu, pretpostavljam. I zavrtimo ovo. Ajde da probamo. I zagledamo se, pretpostavljam da je to fora i onda nam se ovdje nešto pokaže. Evo tu sam, dođi slobodno. A ovo je Vukodlak, priča o Vukodlaku, priča o vampiru, drekavac. Ovo je Milenijuma, ovo je neka mumija, baš je cool. Zid narodnog verovanja, crna mačka ti je prešla put, loša je sreća, vrati se 3 koraka unazad.
ovako, ovo su virtualne naočalice, probat ćemo ih sada. Ovo je Petar Blagojević priča, ona je gore priča o vampiru Dozi, pretpostavljam. Da. Nećeš da probaš? Usudi se da priđeš i poživi susret sa vampirom. Wow! Ti da radiš, živim? Jašeš metlu kao veštica, jeli? Wow! Evo vam je čuvena vlaška magija. Svi ste čuli, pretpostavljam za nju. Crna svadba, Muma Pandori. Vlaška magija, Džija, Muma, Vasalija. Ajmo, idemo sad dalje. Sad. Evo. Ovdje je filmić. Sad je tu film od otprilike 3 minuta o veštičarstvu. Dobro. Više je starijima strašno. Dobro, da, ona je mala, tako da, to je okej. Sad ćemo da izvučemo neko, da vidimo ko će da starta pričati. Hoću ja! Evo i ti ćeš. Da, nije, hoću ja sama. Daj mi da vidim. Evo da vidim. Predak da ručkamo, šta ručkeš, Aleksija? Aleksija, slučamo zimu. Aha. Pevaj patice. Sad neki moj iskren utisak što se tiče muzeja. Možda bi bilo zanimljivije i sada sam ja lepo na banane videla šta je šta, da nisam bila sa detetom, tako da moj savjet iskreno da ne vodite sa vama malo djeca, iskreno plaše se. Da biste sad kao shvatili kao taj neki pravi kao utisak i to sve najbolje onda na banane i ići sam. Što se lično mene tiče i mogu neko kao, ja bi dala neku iskrenu ocenu sedmicu, očekivala sam na tom nešto mnogo bolje, iskreno mogu da to predstavili po internetu. Opet kažem, možda grešim jer sam ja bila sa detetom i nisam mogla da se skoncentrišem baš na svaki onaj putak i deo. Tako da otići ću nekom drugom prilikom sama, pa ćemo da vidimo da će mi se moj utisak popraviti. Ali lijepo, eto, neočekivano vidjeti nešto novo svakako. Eto, sad mi nastavljamo šetnicu. Jaoj, wow! I odmah rešila, ona ide da skače. Ajde, idi. Samo mi daj sandali. Znači, kako ti je bilo u Luna Parku? Evo sad, idemo dalje u parkić. Što je nabalo za djecu. Vidi, koga ćemo sad da vidimo, vidi ga. Kako se zove da je Mida? Panda se zovemo mašina. Evo mašina. Maknimo ga. Kažemo čao. Evo ga, vidi ga, iza tebe je. Kažemo čao. Pa ne znam, mašina.